Pevačica Goca Lazarević, razgovarajući o propuštenim prilikama koje su joj se desile uprkos životu sa kompozitorom Milutinom Popovićem Zaharom, prokomentarisala je čuvenu priču da je Lepoj Breni pevala demo snimke najvećih hitova, koji ni u snu nisu mogli da budu njeni, a da je usput u studiju kuvala i kafu. Kako je Goca otkrila, Breni nije kuvala samo kafu, već i ručkove i večere. Breni nisam kuvala samo kafu, nego i ručkove i večere. Uživala sam u tome, svima njima sam pravila kolače. Pevala sve te pesme i veselila se njihovim uspjesima. Lako sam se mirila sa tim zbog svoje neambicioznosti, rekla je pevačica pa dodala. Govorili su mi da sam bila Zaharova probna traka jer sam pevala pesme da bi ih pevači čuli. Nije on kriv što nisam uzela neke od njih jer nisam bila ambiciozna. Volela sam ga tada toliko da sam htjela da samo on bude srećen i nisam razmišljala o svojoj karijeri. Govorili su mi, svaku si otpevala da je čuje pevač, a mogla si da je uzmeš za sebe. Odgovarala sam da mi to ne smeta, draže mi je bilo da Zahar ima hit jer se on probijao, rekla je Lazarevićka. Iako je 80-ih po sopstvenom priznanju bila pevačica u senci, Goca naglašava da je tada stalno nastupala i nekada i po nekoliko puta dnevno. Previše sam bila skromna, tiha, iz drugog plana, bilo je posla, ja sam pevala. Čak su me izvali Goca Drugstor. Po ceo dan sam pevala, nekada i nekoliko puta dnevno. Radila sam koncerte i zabave, imala sam privilegovan položaj. Pevala sam šta sam želela, nisam tražila velike honorare, uvek sam mislila da nisam opravdala taj novac, otkrila je Goca Lazarević.